Poznata glumica Nataša Tapušković izgradila je ozbiljnu glumačku karijeru, a uspela je samo tako što je sebe kao glumicu davala u malim dozama, ali u briljantnim ostvarenjima. Imali smo prilike da je gledamo u najgledanijim filmovima, predstavama pa i serijama, a za Showbiz magazin pokušali smo da čujemo od Nataše koja joj je uloga do sada najdraža. Pa ja ne znam šta vam kažem, to su tako raznoliki procesi, to isto kad bi me pitali koji mi je od moje dva deteta draže, ali zaista to je onako, ne znam, ta najintenzivniji moj proces je bio Život je čudo sa Kusturicom. U pozorištu imam i takođe par nekih uloga koje prosto ne bih mogla da ih onako izdvojim same. Kuda ćeš, filozof? Idem ekspediciju na ženski pol. Što piliš u meni? Odmaram oči. Imaš dosta hlorofila. Pričaš ko ješta. Da, misliš lupam. Lupaš. Ne, to moje srce lupa za tobom, ja te samo prenosim. Šta ti je, filozofe, znamo se od malena. Da, misliš, znamo se od malih nogu, da. Samo zamisli, ja na tvoje noge, evo, do sad uopšte nisam obraćao pažnju. Šta je, filozof? Joj, noć, gubim dah. A mi daj veštačka disanja, a? Opet se zanosiš. Aha, prema tebi, vidi. Zašto mu tako gledaš? Kako zašto? Ti si prirodna lepota moje zemlje, moram te gledati. Slušaj, prestani da me fiksiraš. Čekaj, izvini, stani tako, stani tako. Samo malo da se ogledam u tvojim očima, molim, samo malo. Filozof, mi smo dva sveta. A ti nisi čula? Šta? Pa doći će do sudara sveta. Natašu je publika zavolela pre 16 godina zbog uloge Danice u filmu Lajanje na zvezde. Ovi film i dalje je omiljen među publikom, iako je prošlo toliko godina od njegovog prvog emitovanja, a i za Natašu ima veliko značenje. I dan danas mi, čak uvek se smijem kako taksisti, pa na pijaci, uvek, Lajanje na zvezde, a umeđu vremenu, ja onda brojim golove, koliko je prošlo godina, da, pa 17, 16, ne znam, prošlo je, a ja umeđu vremenu, šta se u mom životu intimno dešavalo, a još koliko uloga i sve, ali nekako je to ostalo, skoro sam pogledala, na nekoj televiziji su emitovali, inače, dugo ga nisam gledala i onda sam sad po prvi put shvatila zašto svi toliko vole taj film, koliko on u stvari nema, toliko je vanvremenski, univerzalan, a govori o nekom, kao neko sentimentalan, neki osvrt na neko vreme gde je sve bilo tako nekako optimistično, vedro, tako da potpuno mi je jasno, sve više, ja mislim da će sve više ljudi voleti taj film, pošto smo sve dalje od toga. Koja je da vama značila ta uloga u karijeri? Pa meni je značila u smislu što je bila prva, znači prva filmska uloga, prva čak možda uloga uopšte, kako da vam kažem, to je bio susret, na primjer, Dragan Mićanović i ja smo kasnije bili često partneri u pozorištu, a on je na neki način i odabrao meni, ja sam bila na akademiji i onda su, bio je neki ispit u našem glumačkom i onda je sugerisao reditelju, tu smo se prvo sreli, prvi kontakti sa Berčekom, Vesnom Trivalić, onako prvi put osetite šta je u stvari taj svet. Nataša je tada sebe prvi put videla na filmskom platnu i za razliku od publike, ona uopšte nije bila oduševljena svime što je ovaj film doneo. Negde u najličnijem smislu taj film je doneo svest o tome šta ne želim i kojim putem neću ići. Mislim, delo je onako možda sad pretenciozno, ali zaista nije. Meni je posle toga, to je tolika bila popularnost, a ja sam imala malo godina i ništa mi se to nije dopadalo. Prosto, to nema veze sa publikom, nema veze sa mnom. Ja sam se od toga uplašila, shvatila sam... Popularnosti. Pa da, te vrste popularnosti. Ne znam kako to da vam objasnim. Meni se činilo to, da je to sve tako nekako, kao, ne znam kako... Kao da nisam zaslužila tu vrstu, nego sam htjela da nečim još godinama i ozbiljnošću to dokažem. I onda sam shvatila da neću se više toliko slikati, neću više biti u medijima tako prisutna, jer sam, voljela sam to što sam radila, ali ovaj drugi deo toga mi nije nekako bio deo mene. Tako da sam onda tražila neki dugi put.
meni se sve čini da biste imali dosta sreće da bi svaka ta mlada glumica sada poželjela da već na akademiji ima toliko zapažen film. Pa kako da ne? Jeste, je, možda sam stvarno nezahvalna, ali imala sam zaista veliku sreću i posle toga ubrzo neke razne druge filmove, ali prosto, znate, vi kao glumac neminutno ste neprestano suočeni sa sobom, u smislu i tokom procesa stvaranja uloge i sve, nekako ja se neprestano preispitujem. Tražim nekako da što harmoničnije živim u svakom smislu i u glumačkom, a da se pritom razvijam, i to je vrlo naporno i zahtevno. Šta biste vi savjetovali mladim glumicama? Ima ih mnogo sada, zaista. Mnogo, ja ne znam. Ja mi znam da je njima jako teško, zato što upravo broj, kad sam ja počinjala, poznalo se, 10 nas izađe te godine na akademiji, smo, ono, možemo, tako smo se i zaposlili vrlo brzo. Ne znam, ja samo uvek kad razmišljam o tome, mislim da profesori na akademiji sad imaju još jedan dodatni zadatak, sem toga da ih nauče kako da upoznaju sebe, kako da stvaraju i kreiraju uloge. Ja bi im najviše savjetovala nekako da ne odustaju, kako bih rekla, da ipak budu hrabri uprkos svemu. To znači da ne pristaju na kompromise u smislu da ne prodaju ni jedan delić sebe ni za šta, ni za jednu ulogu, nego da čekaju, svako će dobiti svoj trenutak, sve će sigurno doći na svoje mesto, jer prosto se to vidi. Svaka uloga, ja kad sad gledam neke mlade koleginice i tako, i uvek prepoznam to. Na sceni se to tako isijava, obasjava se kao sunce. Ko ima slobodu, ko ne zavisi, ko taj deo dara svoga nije ustupio ni za šta, ni za kakvu, kako da kažem, materijalnu stvar. To je važno. Poslednji film u kome je Nataša igrala, beogradska publika još uvek nije videla, ali je zato dobio nagradu na našem filmskom festivalu. Radi se o filmu Spomenik Michaelu Jacksonu. Upravo idem za 7 dana, putujem Turska, neki festival na u Antaliji. Imamo još niz, Minhen, upravo smo u Minhenu bili i tako dalje. Spremamo, 29. je u Beogradu premijera, od 1. novembra bit će već, ja mislim, u svim bioskopima i ubrzo ide distribucija Hrvatska, Bosna, Slovenija, to je već skoro dogovoreno, da, Zagreb. Tako da ništa, ja se samo radujem, onako već sam nekako imam, već nikad nisam imala taj proces da pre premijere u Beogradu već imam ovako jedan zbir od, ne znam, 5 festivala gde sam toliko puta vidjela film, toliko puta čula šta ljudi, kako reaguju i tako dalje, tako da mi sad mnogo rasterećenije čekam. Nadam se da će beogradska publika takođe kao na ostalim mestima nekako imati empatije za taj film. Reakcija u Herceg Novom je bila odlična. Kako je vaše mišljenje tog filma? Ja sam, meni je prvi put sam ga gledala u Karlovim Varima i nekako sam bila izuzetno zadovoljna i srećna što sam učestvovala u jednom ostvarenju koje nekako je, nema pretenziju da vam se nameće. Znači, on ne želi da bude nikakav sad pretenciozan veliki film, a sve vreme tako nežno, duhovito i tačno vodi jednu priču koja, mislim, nekako tako dobro komunicira sa našim trenutnim stanjem i sa stvarnošću, zato što jedan mladi čovek, možda i nije mlada, ni nema veze, uglavnom ima jedan san u jednom malom mestu u Srbiji gde sve umire i prosto ta utopija njegova ipak preobražava to mesto, što je stvarno fascinantno. Nekako uspete, vi posle filma dobijete, iako se on kao, da kažemo, tužno završava, postoji katarza, postoji nešto što vas nadahnjuje da kada odete kući pomislite, pa možda i vredi sanjati, kao ne treba dizati ruke, šta god da se desi. Znači, kad je Marko uspeo, uspeće i naš san. Tako da mislim da je u tom smislu on značajan. Takođe, humor koji svuda gde smo bili, Česi su nam zahvaljivali, ja hvala vam na češkom humoru, nismo imali tu nameru, ali upravo govori o delikatnosti, nema ničega bukvalnog. Tako da mislim da će naći i u Beogradu, u Srbiji, tako svoje gledalce i da ćemo, eto, da ćemo puniti sale, to nam je cilj. Pored filmova i serija, Nataša mnogo vremena posvećuje i pozorištu i veoma je aktivna glumica na daskama koje život znači. U pozorištu pa ništa trenutno, ja sam igram
imam jedno 6-7 predstava starih, ove sezone za sada još uvek, ja mislim da do januara ništa novo. Bila sam na nekom festivalu Busan, to je čuveni festival azijski, poput azijskog Kana, da kažemo. Tamo je jedan film koji će takođe biti, za koji možda niste, nije toliko bio medijski propraćen, koreansko-japanska koprodukcija koja je delom snimana ovde, delom tamo. Oni će biti gosti festa i biti deo oficijalnog programa. S tim filmom sad malo, eto, putem, pa mi je to onako baš ovako dobra prilika da se upoznam i sa stranim kinematografijama, tako da eto, time se sad, da, ono, festivali su mi trenutna preokupacija. Kada smo je pitali da li ima poruku za sve Novljane, nostalgično je započela priču. Jao, da, Herceg Novi, od kad nisam bila tamo. Ja skoro sam pričala na drugarica koja ima je kući, tako često odlazi i onda sam željna da posetim Herceg Novi. Valjda ću moći sledećeg. Ove godine sam zaista bila sprečena, takođe bila sam pozvana, ali možda neki novi film sledeće godine se vidimo. Na festivalu, da.